Lepi moj, gde si mi došao? Vidi ga. Zumirala se. Polako, ustani. Ne mogu, ono već biti realno. Ustani, duza. Aj, pogur, ne mogu, drži me. Kako je tako blizu zašao kroz snapaš? Vidi ga. Baš mu je obradao. Nemam ništa, pojeli smo njopu, nemam ništa da ti dam. Če ja bacim kamen pa će onda poleti na ložu? A? Ja bacim kamen, onda poleti. Ne, poleti će svakako. Plako. Što si plakao? Šta se žališ? Šta se žališ? Pitika. Pa to nije moguće. Ovo nije moguće. Da si ti meni došao ovako. Pa lepi moj, vidi ga. A šta je bilo? Šta je bilo? Ajde, kaži mi šta je bilo. Šta je bilo? Šta je? A ko te mirao? Da te neko mirao? Ko te mirao? Da bi se me da pitao. Da bi ne daš da ti pitao. Što me kjusne? Hoće da me kjusne? Si pobegao, ne ti mama i tata. Ne se kjusne ti mama i tata. I da dotakao sam ga. Jesi? Hajde da se. Bilo da je tako došao. Pa kako je došao do ovde? Molim? Pa kako je došao do ovde? A zašto ne bežiš? Što ne poletiš, mali? Vidi. Pa možeš napraviti neki snimak. Pa šta je lepi, pa šta je lepi? Nemoj ga udirati. Pa šta ti se desilo, vidi. Maro, mi se uzela, Maro, mi se dobiš.